Evo, nastavljamo Dobro jutro Srbijo, Den Tana. Ovo su Den tvoji pasoši. Ovo su američki pasoši, ovo su jugoslovenski pasoši. Jugoslovenski, srpski. Da, a ovo je jedan nemački pasoš. Kakav je ovo? To mi je najvažniji pasoš. Sa tim pasošom izašao iz Nemačke i ušao u Ameriku. Da, nisam izašao sam, imao sam kanadsku vizu, a ušao sam u Ameriku bez američke vize. E sad, Novak Đoković imao problem na granici, imao je vizu, nije bio vakcinisan. Kako gledaš ti na ono što se njemu desilo u stranu? Pa slušaj, moja čerka koja je producent, ona je u februaru, u martu snimala film u Australiji. U filmu sa MGM-om uložen 57 miliona. To je ono, zove se 13 života. Njena cela ekipa je otišla u Australiju pre snimanje. Režiser, glumci i svi ljudi. A ona je ostala u Londonu da završi papirologiju sa advokatima i agentima. Tako da je ona planirala da dođe vikend pred početak snimanja. Ona je stigla vikend pred početka snimanja. Došla je na aerodrom. Ovi su joj rekli, izvinite, izašao je zakon juče da nijedan strani građanin koji uđe, ne može da uđe, mora da ide u 10 dana u karantin. Stavili se u isti hotel. Gde je bio Nole? U isti. To je hotel. To je hotel, ali nije hotel prve klase, treće klase. I ona je morala da provede 10. Znači, tvoja čerka je bila u tom zatvoru, hotelu? Bila je 10 dana u tom. Uzeli su joj telefone, zatvorili u sobu i zaključali je. Ona nije imala kontakt, nisam. Ja sam se sekirao 2-3 dana šta se njoj desilo. Čekaj, nisi mogu uopšte da zoveš? Ona nema, uzeli su joj mobilni telefon. Posle 2 dana, naravno na advokate, tamo insistirali su da je vrate telefone, pošto ona je producent filma, film počinje da se snima. 50 i nekoliko miliona film. 57 miliona dolara. Vratili su joj telefone, ali mora da ostane 10 dana. I kaže, zaključana u hodniku policija i ona je imala vizu. Imaju ta pravila, znate, razna pravila. Pa evo, ima i mnogi građani Australije, ako su otišli kad je izbila korona, nisu mogli da se vrate kući. Evo, ostali su po Engleskoj, po Evropi, ko zna gde. I sad mi smo pogođeni s onim što se desilo Novaku Đokoviću. On je imao vizu, imao medicinsko izuzeće. Evo vidimo i sud je presudio da nije prekršio nikakav zakon, ali da ministar australijski ima pravo da diskrecijono njemu zabrani. Kako si ti primio čitavu tu odiseju sa Novakom Đokovićem? Mene je bilo veoma žao što se nule to dešavalo. Čak sam bio 2 puta ispred Skupštine da podržim familiju. Nisam se javljao, samo sam stajao tamo, bilo je nas 200-300 ljudi. Nije to bilo protiv Noleta. Mi ovdje ima puno... Evo, danas mrze. Da je on zato što je Srbin. Da je on imao američki pasoš, britanski. Da ga ne bi. Evo, tvoja čerka ima britanski pasoš. Američki, srpski i britanski. I nju su držali? 10 dana. 10 dana. Ali kako gledaš? Ali ona je mogla, izvedi, ona je mogla da se vrati odmah u Englesku. I ona je rekla da mora da radi, došla je da radi. Dok su oni ispitivali to 2-3 dana, ali pored toga što je ona imala sve. Ona je i vakcinisan i sve? Sve. Morala je da ostane još 8 dana, ali su joj vratili telefone. I ona je telefonima imala razgovore sa ekipom i sa režiserom, jel da? I završila je taj film. A to su, slušajte, ja sam, kad je moj klub Brentford ušao u Premier Ligu, otišao sam na, imam američki pasoš i jugoslovenski pasoš. Otišao sam da gledam prvu utakmicu protiv Arsenala. U to vreme imao sam sve odavde papire, ali nisam imao one papire što Englezi daju. I ustavi me ona i kaže, izvinite, zašto ste mi došli u Englesku? Ja kažem, došao sam da gledam utakmicu, kaže, a gde ti je ovaj papir? Znaš što treba oni da popune. Kao ovde popuniš pa ideš. Ja nemam pojma čemu ti pričaš.
on kaže meni, jel imaš ti telefon? Ne, kaže, tamo je telefon. Pokaže mi na zid, ja ovdje, tamo nema telefona. Ja se vratim i uvijek, slušajte, pa tamo nema telefona. Kaže, ne, ti svoj mobilni telefon pretisneš u zid i onda ti da propusnicu. Ja kažem, nemam telefon, nemaš papir, ako nemam ništa. On meni odvedu me samo u specijalni deo. Ja sam u tom specijalnom delu, ovaj kaže, moram da se vratim za Srbiju. Čekaj, ti nisi mogao da gledaš utakmicu svog kluba koga si kupio, koji je ušao u Premier League? Ne, ne, ja sam gledao se, šta se dešava. I on mene intervjuše, dolazi jedan drugi oficer, isto u uniformu, i kaže, o, bivši predsjednik Brentforda. Čerma, bivši čerma Brentforda. Dobro došao, sad smo u Premier League. On rekao, a ne mogu dođem. Pa je kaže, pusti. Znači, može pustiti. I ušao sam. I otišao na utakmicu. A evo, Den, ti si... Ali su me prepoznali. A ovaj nije htio da te pusti? Ovaj me ne bi pustio da nije naišao. Ja bi se vratio nazad za Srbiju. Šta mogu? A sam otišao. Pa sam sad otišao na utakmice kad smo trebali da igramo sa Manchester Unitedom i sa Southamptonom. Otišao sam tamo, međutim, utakmice su bile otkazane. Sad sam imao svu papirologiju. Ali nije zbog korona. A nema utakmice. Ali evo, ti si ovdje došao u najbolji... Izvini, hoću samo da ti kažem za... Ja imam puno prijatelja Amerikanaca i Engleza koji su svi navijali za ovoga Federera. Pre dve, tri godine, pre par godina, oni su mene rekli, slušaj, Federer je završio, sad ćemo da navijamo za Noleta. Nisam ja pitao da navijem. A zašto su protiv Noleta navijali i na US Openu, i na Wimbledonu, i na... Australiji i u Parizu. Zašto su svi bili protiv njega? Mi znamo... Prvo, izvini, prvo što ima navijača i za Federera i za Nadala. I oni navijaju da Nole izgubi, da ne bi Nole pobedio ove koje oni vole. To je logično. I da ne bi bio najbolji na svih vremena. Ne, to ne mogu da ga ustave. To ne mogu da ga ustave, ali ima puno ljudi koji se klade. I on se opladio, naravno, i naravno će da navija za onoga na koga se on opladio. Izvini, ja znam u Hollywoodu mnogi zvezda i u Londonu koji su navijali za Nolta. Evo, De Niro je došao. Naravno, ok, De Niro je zaljubljen u Jugoslaviju. Ali on je od detinjstva, on je mene pričao kako je prvi put došao ovdje, kako je prodavao jagode. Jagode negdje prodavao, šta ja znam. Kad su ga opljačkali. Zato je dao svoje ćerci prvo ime. Drina. Drina, jasno. Ali slušajte, nema, verujte ljudi, ja kad sam došao u Ameriku i u Kanadu, mi smo bili heroji Jugoslavije. Ja sam sa Jugoslavije, ja nisam imao pasoš. Ali da sam imao jugoslovenski pasoš... Čekaj, kao si ušao u Ameriku, nisi imao nikakav pasoš. Ja sam imao taj nemački pasoš. A ovo je da izađeš iz Nemačke i da se nikad ne vraćaš. Ali mogu da uđem u Kanadu. Ti si na osnovu ovoga ušao u Kanadu? Jes, tu je pasoš. Pa sam onda, bilo je nas četvorica, rešio sam da ću idem u San Francisco na neki vikend u Vancouveru. Igrao sam fudbal u to vreme, bila je utakmica u Vancouveru. Quebec, ja sam bio u Montrealu, Quebec protiv Victoria, British Victoria. Prijateljska utakmica, na kraju sezone, u oktobru. Ja letim na neke naše studente tamo, pošto je sezona završena, ostane u Vancouveru. Ja ostanem tamo, upoznam jednu lepu devojku. Nisam morao da se vratim do februara u Montreal za predsezonu. Jednog dana, posle dve, tri nedelje, kaže, idemo u San Francisco. Ja kažem, ja ne mogu, idem u San Francisco. Kaže, ajde ti, ovaj kupio nova kola, on se ženi za jedno nekoliko dana, idemo mi do granice, ako nas puste, pošlo je naš četvorica, sve Jugosloveni. Jedan je bio Crnogorac, ova drugi dvojica su bili Srbi. Na granici kanadskoj, ovi su dvojica imali kanadske pasoše, a ovaj Srbin je imao zeleni jugoslovenski pasoš, a ja taj zeleni švapski, nemački. I kad smo došli na granicu, ja kažem, ne možeš doći mi. Kaže, slušaj, Kanadjani će da nas pušta. Ako nas ustave Amerikanci, vratit ćemo se. Svi ćemo se vratiti. Oni mogu da odu, ovi dvojica, ja i ovaj Luka, ne možemo. I prođemo kroz jednu granicu, prođemo kroz drugu granicu.
Niko nam nije, eto, pasoš, nigde nema pečat. I ovi se vrate iz San Francisco, Luka reši da ostanemo malo duže, vratimo se da ostanemo malo duže, Luku uhapse, ostanem ja bez Luke, bez ničega, i ja ostanem u Americi današnjeg dana. A to je bilo 54. godine u oktobru. Ja sa tim pasošom istim, evo da ti kažem, sa tim istim pasošom, ja odem, morao sam da izađem iz Amerike, da bi ušao legalno u Ameriku. Ja sa istim tim pasošom koji nije važio, uopšte, pošto je važio samo godinu dana, sam otišao u Meksiko, iz Meksika, Tivanu, i vratio se u Ameriku. I na tom pasošu ima jedna viza, kanadska i američka. Kad sam se vratio posle godine. Evo, Den, ti si... Ali pasoš... Evo, ti si bio glumac u Hollywoodu, zaljubljenik u fudbal, ti zajedno sa Acom Obradovićem i nekoliko zanesenjaka naši ste hteli Amerikance da nauče da igraju fudbal. I nije vam pomogao ni Kissinger u... Jer jeste, jeste pomogao. Kissinger je bio predsjednik Fudbalskog saveza Amerike. Ne, nikad. Mnogo priča ima tu. Ja sam igrao fudbal kad sam završio da igram fudbal. Nisam još završio, još sam u stvari igrao malo. Upoznan sam Bill Cox-a koji je bio u Njujorku, koji je dovodio strane klubove da igraju turnire. A moj klub, Los Angeles Cats, igrali smo u finalu u Filadelfiji za prvaka Amerike, kup. Trener Filadelfije je bio Glišović, koji je mene u Belgiji primio. To je dugačka priča. Ali, što se tiče ovoga... Kissinger. Kissinger. Mi smo 66. godine, Engleska je pobedila 66. svjetsko prvenstvo. U Americi se puno pisalo o Englezi, prvi put u istoriji su pobedili, navijala cijela Amerika za Englesku, naravno protiv Nemačke, jel da? Ali ruski sudija je pomogao, jel da? U redu, to nema veze, ali to se desilo. Mi smo iskoristili tu priliku da zainteresujemo Amerikance da ulože, pošto svi sportovi u Americi profesionalni su u privatnom vlasništvu. I ljudi koji su imali bejzbol, fudbal, to je taj ragbi, fudbal. Ragbi, jes. Oni su, a oni soker zovu fudbal. Jes, oni su posle zainteresovani bili da pošto imaju stadione, stadioni su prazni. Oni su bili zainteresovani, ajde neka dođe još jedan sport. I mi smo zahvaljujući tim. Međutim, mi smo, trebalo nam je 400 viza. Mi smo organizacija, ja sam bio u organizaciji, trebalo nam 400 radnih viza. Šta ćemo? Jedan od vlasnika je bio prijatelj Kissinger. On je zvao Kissingera. Kissinger je rekao, ništa se ne sikirajte, ja ću da sredim. Zahvaljujući Kissingeru, mi smo doveli 400 fudbalera u Ameriku. A on je, Kissinger je bio veoma aktivan. Ja sam bio u organizacijnom komitetu za svjetsko prvenstvo 94. On je bio veoma aktivan o dovođenju trenera. Na utakmici u Zagrebu, kad smo igrali protiv Holandije 1990. godine na putu za Italiju, Beckenbauer je došao da gleda naš tim radi toga što smo u prvom kolu igrali protiv Nemačke, zapadne Nemačke to je. I ja sam znao Beckenbauera iz Amerike, pošto on igra u Americi, ono, i Beckenbauer prišao je meni i kaže meni, prvo ovo mogu da kažem, kaže Beckenbauer, znaš ko će biti prva sveta, neko ko? Kaže, Holandija. Kako Holandija? Kaže, pa kaže, ovdje je bilo 35.000 gledaca u Zagrebu i svi su navijali za Holandiju. Cela Hrvatska je navijala za Holandiju protiv nas. A to je druga priča. Protiv Jugoslavije. Protiv Jugoslavije, okej, ne Srbe, to je bila Jugoslavija, naravno. I on kaže, slušaj, kakav je fudbal u Americi? A mjesec dana pre te utakmice, u mom restoranu sedi Bora Milutinović, sedi Alan Rotenberg, predsjednik Fudbalskog saveza Amerike i generalni sekretar. Intervjuišu Boru za menadžer. I Bora meni kaže, molim te, pomozi. Pa kako da ti mogu? Ajde, prevedi. Bora nije govorio engleski, govorio malo engleski. Ovi kažu, ne možemo da ga uzmemo, pošto ne govori engleski. A ja kažem njima, slušaj, jel vama treba trener fudbala ili profesor engleskog?
pa nađite nekoga koji će da nauči engleski. U tom razgovoru. I ja sam on je živo u Meksiku, on je znao on je bio to vreme u Meksiku, on je već odveo Meksiku i Kosta Riku na svjetsko prvenstvo, bio veoma uspešan. On je igrao isto u Meksiku. I ja odem, to je bilo pred utakmicu. I Beckenbauer kaže da ima pritisak od Kissingera, ima pritisak od vlade Nemačke, da bude trener Sjedinje američke država 94. Kad se završi ovaj 90. volka svjetsko prvenstvo. I ja kažem, kakav je futbol? Rekao, slušaj, to je treći razredni futbol. Bio sam tamo, igrao si, rekao, ti znaš. Mi nemamo puno. Škole su počeli da igraju, koleđ igraju. Čekaj, tad su igrali i Pele, i Beckenbauer, i Nenad Bogićević. Ali to nije uspelo ništa. To je bio super tim, Kosmos iz Njorka, ali to nije... Bio je jedan tim gdje god išao, bilo je rasprodato, a ovi drugi nisu mogli da igraju protiv njih. Ne možeš ti sa jednim timom. Ti moraš da imaš... A igrali su najbolji futboleri tog doba. Ali da završimo ovo Bori. I Beckenbauer kaže meni... Pa to je treća raz, ako želite da prvi, kada je drugi, treći. Zamisli, kaže, ja da uzmem svjetsko prvenstvo, a svjetsko prvenstvo nije počelo. I da ja odem da treniram u Ameriku, pa smijaće mi se ceo futbolski svet. Bilo bi me sramota. A ja njemu ispričam za Boru, ovo što se desilo. A on kaže, odlična ideja, ja ću da napišem pismo Kissingeru i da preporučim Boru. Beckenbauer je preporučio Boru Kissingeru. Da bude selektor. Selektor. Sport je tebi otvorio sva vrata, ali i film. I sada tvoja čerka često dovodi najveće hollywoodske zvezde, ovdje snima filmove, snima po svetu. Pa deče nego u Srbiji. Beograd je ponovo postao Hollywood. Apsolutno. E šta tebi kažu glumci kad obiđu naše kafane? Kad obiđu naše kafane, kaže da se jede puno. I suviše da pola hrane ostane za koje plate, koje ne mogu da pojedu, ali vole to. Ali nema producenta i režisera koji je bio ovdje, koji mi nije rekao da su naši tehničari i naše ekipe ovdje bolje nego jedno na svetu. I zato oni dolaze. Ko najviše voli Beograd? Ralph Fiennes, Johnny Depp? Ja mislim da Ralph Fiennes voli Beograd bolje nego iko, više nego iko, od ovi sviju. Ali nema čovjeka koji ne voli Beograd. Ne možeš ti da ne voliš, mi smo jedan najbolji narod, gledaj sad, neću da se hvalim. Dobro, ali o nama je bila crna legenda zbog ratova, užasa. Pa slušajte, godinama se pričalo da smo mi počeli prvi svjetski rat. Radi, ja, to je. A to je ostalo. Ali pa onda Dom Miloševića na kraju. Jest, ali isto tu u Americi u onoj vojnoj akademiji piše daj mi srpskog vojnika iz 1914. godine pobedit ću svakog na svijetu. To piše u vojnoj akademiji. Jest. Ja, daj mi, ja, tačno. Verujte, mnogo Srba je uspješno i na velikim položajima. U Americi i u Engleskoj. Pa evo, tri Srbina, ja sam bio predsjednik Brentforda, Mandarić je bio predsjednik Lestera i Portsmouta pre toga. Znate mi da u Portsmoutu, u opštini Portsmouta, u gradskoj opštini, ima imena kojim su zahvalni, tu je Churchill i tu je Mandarićevo ime na tom zidu. Pored Churchillovog ime. Jes, sa Churchillovim ime, sve ime. To znači, i oni mrze, oni svi su znali da je on Srbi. Ja sam imao, sad kad sam bio na utakmici u Londonu, u stvari, utakmice su bile otkazane i prošao sam kroz ceo stadion, pošto su želeli da im pokažu novi stadion, sve stvari, i u tom prolazu vodi me jedan mladić, koji ima 35 godina. I završao mi prolaz, zaista, ja kažem, za koga ti navijaš? On kaže, ja navijam za Sheffield Wednesday. Rekao, kako ti navijaš za Sheffield Wednesday, a ovdje imaš odličan posao u Brentfordu. A on kaže, pa bio je Milan, da li vi znate Milana? Rekao, kako da ne? Pa to je jedan divan čovjek. To je bilo najbolje što se ikad desilo, ali bio je samo kratko vreme. Šteta što nije ostao duže. Pa to lepo... Pa na kraju je njegov Leicester bio prvak Engleske, što je senzacija. Pa naravno, posle toga. On je Vardija našao na nekoj građevini kao radnika. Jest. U 26. godini od njega napravio reprezentativca Engleske.
A u redu, on je još uvijek u fudbalu, sad ima Olimpiju. Da, ali on je posle tebe bio u toj generaciji koja Amerikance učila da igra fudbal, ali on je on je nasledio ono što smo mi počeli. Ja sam doveo Acu. A onda je onda digao ruke od fudbala i ubacio se u Silikonskoj dolini u kompjuterski biznis sa Apple i sa Steve Jobsom. Mogu da ti kažem da je Aca Obradović bio zaslužen i pomogao u tom delu, pošto je preko Ace Obradovića upoznao ljude sa parama koji su ga podržali od tih njegovih poslova. I on je bio uvijek zahvalan na Ace Obradovića do smrti. A Aca Obradović je osvojio prvo Aca Obradović koji je bio suspendovan 3 puta doživotno da se ne bavi fudbalom. Razlog što smo mi mogli da dovedemo Acu Obradovića, pošto je FIFA proglasila našu ligu ilegalno. Inače, Aca ne bi mogao da dođe. A Aca je doveo Ivu Toplaka. Pa ja mogu ti kažem, priča o Aci je... To je jedan veliki čovjek. To je jedan od najvećih... Čovjek koji je stvorio Crvenu zvezdu. Ma ne, to je jedan od najvećih... Takav se rađe jednom u 100 godina. U futbalu definitivno. Čitao sam jednu njegovu izjavu kad je on na prvoj turneji Crvene zvezde u Ameriku rekao futbalerima da paze s kim se druže tamo. Jer, kaže, ima tamo četnika, ustaša, da izbjegavaju te kontakte. A oni kažu, pa šta možda nam se desi? Pa kaže, svi oni četnici, ustaše, to su udba. I ako vi s njima budete ljubazni, svi oni s kojima se budete vidjeli, oni će vas prijaviti ovdje i bit ćete u zatvoru. Ok, to jeste Aca Obradović. A komesar koji je vodio mene i ekipu 52. godine u Belgiju, da sam ja ostao, nisam se vratio, rekao je, ako čujete ikoga da govori srpsko-hrvatski, nemoj da se javite. Bežite. Bežite od njih, oni će da vas kidnapuju, ubiju i bit ćete mrtvi. Potpuno drugu priču. Ali evo, Dene, kad je bilo najgore ovdje u Srbiji, ti si bio jedan od retkih ljudi sa svjetskim pasošima, mogu si da putuješ, imao si i svoje pare. I u toj situaciji sankcija, užasa, crne legende o Srbima, ti si praktično spasio srpski fudbal. A FBI ti je rekao, ako otkrijemo da si dobio bilo kakve pare od srpskih vlasti, moraš da ideš 2 godine u zatvor. Ne, mene prijavi, uvijek te neko prijavi. Uglavnom naši. Naši, apsolutno. Mene su prijavili da ja pomažem. Ja se sa Milošićem nikad nisam upoznao ili sa Mirom Milošićem. Nikad. Mada sam imao priliku. Nudio mi je i predsjednik Partizana i nudio mi je Živković, trener. Da, Živadinović. Živadinović. I on mi je nudio da me odvede. Ja kad sam doveo Johanssona, koji nije... kad sam predstavljao našu zemlju, Hrvatska i ovaj... Ti si bio predstavnik i u FIFA, i u UEFA, jer ti si imao jedini pasoš, mogu si da ideš. A nije to, ja sam stvorio prijateljstvo. Ja sam stvorio prijateljstvo dok sam bio predstavnik Brentforda. Ja sam bio predstavnik i ko vlasnik Brentforda 10 godina. Ja sam jedini u istoriji, i to se nikad neće desiti, koji je bio 8 godina u izvršnom komitetu VFA. Engleska je jedina koja kaže VFA, The Fudbalski Savez. Nema Engleska, nema ništa. Ovi drugi svi imaju ime, pošto su oni bili prvi koji su osnovali. Čekaj, ti si prvi vlasnik stranac nekog engleskog kluba. Prvi stranac engleskog vlasnik kluba, prvi predsjednik nekog engleskog kluba i do sad jedini član izvršnog komiteta Engleskog fudbalskog saveza koji nije British. A sad kad govorim o Engleskoj, ja kad sam bio u izvršnom komitetu Engleskog fudbalskog saveza, Ivan Golac je igrao za Southampton. To je bilo 81. 82. Ja sam stvorio svoje ime u Engleskoj i u Americi što se tiče fudbala. I to mi je pomoglo da pomogne Jugoslaviji. Da nisam imao to, ja sam tu upoznao ko je ko u fudbalu i družio se s njima. A sad, kad su izašli ovi problemi, ja sam iskoristio te ljude koje sam upoznao tu da mi pomognu. Verujte,
da svi koji su bili u fudbalu, govorimo od predsjednika Johanssona i svi ovi ljudi, predsjednici Nemačke, Engleske, svi su poštovali Miljana Miljanića kao fudbalskog stručnjaka. I to nam je puno pomoglo. Mene je puno pomoglo da ja idem da predstavljam Jugoslaviju, ali mjesto Miljanića. Kad smo mi putovali svuda po svetu, Miljan je bio predsjednik 20 godina Fudbalskog saveza, Miljan kaže meni, slušaj, ti razgovaraj sa ovim predsjednicima, pošto su to sve biznismeni, a on ovdje razgovara sa trenerima. U njega je samo interesovao fudbal. On je fudbal, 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 fudbal. A ja sam bio i u biznisu, i u show biznisu. Tako... Ali Den, tebi su nudili za zasluge koje si imao za naš fudbal, vilu na Dedinju, ti si znao, ako bi prihvatio vilu, moraš da ideš u Americi u zatvor. Pa ne, ovo što smo spomenuli ranije. Mene je neko prijavio, ne znam ko. Ja sam otišao na sastanak, poveo advokata i oni su mi objasnili da je kazna, pošto su sankcije protiv Jugoslavije, za svakog američkog građana, nešto sam ja Jugosloven, za svakog Amerikanca, ako radi za Miloševića i tu vladu koja je pod sankcijama, kazna je 2 godine zatvora i konfiskacija cele imovine. U svetu. To je zakon. U svetu. Zakon. A ti sad radi. Ja kažem, pa ja nosim... Kaže, ti radi. Ali ako ikad dokažemo da sam zaradio... Da si uzeo jedan dinar. Da sam zaradio. Ja nisam uzeo ni jedan dinar. Mene je koštalo $1,000,000 što sam to radio. Čekaj, koliko si od svoji pare? Milion. Ali to su moje pare. Ja mogu da trošim. Jesam. Ti imaš pravo da trošim, ne smiješ da uzimaš. Apsolutno. Ja sam trošio te pare. A sam trošio te pare... O svom trošku si išao na najviše... Jes, a sam imao priliku da otpišem na porezi te pare u Americi. Mogu si. Ja sam rekao, išao sam radi putovanja, išao sam, pošto sam restorater, pošto sam producent, išao sam da tražim lokacije za film, išao sam da tražimo... Uvijek sam imao odgovor, korektan odgovor za to. I ne mogu ni da me... Den, zašto nijedan naš čovjek koji je iz dijaspore nije ovdje napravio u Srbiji nikakav biznis? Evo i Milan Panić i mnogi su doživali vrlo ružnu sudbinu, morali su da beže progonjeni, samo što ih nisu ovdje uhapsili. Ovdje su razne vlasti govorile dajte svoje pare, a mi ćemo najbolje znati šta ćemo s vašim barama. Znači, mene su nudili stvari ovdje, nisam ušao ništa, pošto nisam želio da eksploatišem srpski narod. Čekaj, ništa. Pa čekaj, kako niko... Pa evo, ni Mandarić nije uzeo ni Zvezdu, ni Vojvodinu. Davali su mu sve, nije prihvatio ništa. Pa u redu, on je pametniji nego ja. Ja sam prihvatio i koštalo me par. Dobro, ti si izgubio. Evo, recimo, sjećamo se šta je ovaj Pavlović iz Čikaga doživljavao, hapšen. Tačno. Panić morao da beži. Izvini, ja sam bio kum njegove sestre ćerce. On je sad tragično u saobraćajnoj nesreći. Da, poginuo je, jesno. Nikad ga nisam upoznao u životu, ali sam njegovu rođenu sestru znao odlično u Hollywoodu i bio sam kum. Evo, njemu su uništili banku, sve su mu. Ali niko od tih ljudi sa tim međunarodnim iskustvom nije uspeo nigde ovde. U Hrvatskoj su uspeli, ovde nisu. Ne, pa slušaj, hrvatska dijaspora je bila veoma jaka. Pošto hrvatska dijaspora ima, šta su imali, Ustaše i one koji su došli pre toga, jel da? A mi smo imali i Četnike, i Partizane, i Ljotićevce, i Nedićevce, i šta ja znam stvar. Mi smo imali svašta. I međusobno su zavaljeni. I međusobno. To je bio. Međutim, to je, ja se sjećam, odeš u crkvu, ovi kaže, nemoj ideš u crkvu, on je... Poslali su ga, on je špion, radi za UDBA, pop koji je došao iz Jugoslavije ili Srbije. Bilo je puno, ali ti su ljudi izumirali. Ostala su njihova deca i unuča i sve stvari. Nismo imali te ratove. Mi nismo ratovali sa Amerikom. Amerika je nas bombardovala. Ali isto da znaš, kad smo mi išli i protesta, tražili da nas ne bombarduju. Od onih nas koji je bilo 200-300, bilo je 100 Srba, bilo su ono drugo, sve Amerikanci koji nemaju veze sa Srbijom, koji su bili protiv toga. Ja sad imam razne kombinacije. Čekaj, kad će ta crna legenda o nama da se završi? Kad će da nas tretiraju kao sve na svijetu? Kad Srbi zavole samog sebe,
kad Srbi zavole Srbiju i kad Srbi kažu, kad se probude ujutru, ajde da vidim šta mogu da uradim za Srbiju, pa će onda da vidim šta mogu da uradim za sebe. E, onda. A mi treba da volimo, svaki od nas treba da voli sebe pre nego što voli išta drugo. Znači, ja sam na Adi Međici, čuo si o Adi Međici, imam splav tamo, ja sam stavio, pošto pre jedno 5-6 meseci ovaj Vesić je najavio da ima 25.000 zastava, da će biti dan zastava. U Americi dan zastava je veliki praznik. Nema kuće koje ne stavi zastavu. Ja sam stavio zastavu na splav. Znaš da je jedno 10 dni prestalo da mi se javlje? Što sam stavio srpsku zastavu? Počekaj, da je to normalno? Ja ti kažem da je normalno. Da, kod nas su takvi. Eto, prestali da mi se javio. Predolaze, ajde, ja vidim vas. I kaže ovaj moj koji pazi splav, kaže, skini onu zastavu. Skineš srpsku zastavu? Neću da skinu. Eto, to je, zašto? Pošto ima krunu ta zastava. Pa to je naša zastava, ima krunu, jel da? Tako veze, šta ima? Imali smo zastavu sa petokrakom, jel da? Sad nema petokraku, ima... Ne, ja mislim, mi moramo prvo sebe da očistimo. Slušaj, koliko se radi u ovoj zemlji sad, da? Pa to je neopisivo koliko se radi, jel da? E sad, koje ti radiš? Izvini, ja gledam tvoj program, neki put imaš neke goste ovdje, ja kažem, više nikad neću da gledam njegov program. Naljutiš te. A to je moje pravo. Pa da. Ali, ti znaš šta radiš. Da ne znaš šta. Tebe trebaju i ovi gosti i oni gosti. Pa mora raditi. Ako imaš samo koji kažu jes. Slušaj, ja sam izašao iz bolnice, imao sam koronu, malo. Na dan, ono nedelje, kad je bilo glasanje, ja sam iz bolnice, pa bi nema više koronu, čisam, otišao da glasam, pre što sam otišao kući. Ja jednu stvar ne razumem ovde. Zašto naš narod nije izašao za glasanje? Ti imaš šansu da kažeš da ili ne. A zašto ne izašao za glasanje? Stotine hiljada ljudi izgubilo svoje živote za pravo glasanja. Jel da? A imaš to pravo. Pa izađi. Pa sad bit će neki izbor, jel da, ponovo naše ono. Ja glasam i ovdje, mnogo puta ja nisam glasao u Americi, imam pravo i tamo glasati. Pošto mi se ni, ja sam demokrata, socijalista u srcu, ali bio je demokrata koji mi se nije sviđao, ja sam otišao i glasao za republikanca. Pa normalno. Nema veze u kojoj si ti partiji, ti imaš pravo da glasaš. Ne znači da ako ne voliš onog u tvojoj partiji, ti glasaš. A treba da glasaš što ti misliš da je najbolje za tvoju zemlju. Gdje se najbolje osjeća? Evo, živio si i u Americi, i u Nemačkoj, i u Belgiji, i u Kanadi, i u Engleskoj. Ja se najbolje osjećam kod kuće. Pošto sam otišao odavde kad sam imao 17,5 godina i hvala Bogu da sam se vratio. Čekaj, ti si... Ipak važi ona svud. Pođi svoje kuće. Ali ti si jedan od retki koji se vrati. Ja sam jedan, pošto sam bio u kontaktu i znao šta se dešava ovde. Izvini, ja sam dao... Čekaj, ti se ovde vratio u najgorim vremenima. Ja sam bio ovde u najgorim vremenima i kad sam otišao odavde je bilo u najgorim vremenima. Ja kad sam upoznao sa Titom 51. godine, i kad sam rekao da sam pobegao, kaže, pa i ja bi da sam bio na tvojom mjestu. Kako je danas? 52. Molim? Kako je danas? Kako je danas? Ja mislim, danas je teško na celoj planeti. Ali sam strašno impresioniran. I ceo svet, i cela planeta je bila impresionirana na početku, kad je naša vlada ovde davala i komšijama vakcine. A naš narod neće, ide protiv toga. Mi smo sebi najveći neprijatelji. Hvala najlepše, gospodine Tansijević. Ovo je jako... Samo jedemo da... Pre par dana, ovo je veoma jedna važna stvar. Pre par dana vozi mene jedan ovde i kaže, slušaj, moj sestrić, Stanković, Bora Stanković, je otvorio restoran u Đorđe... Otišao je posle raspada Jugoslavije. Bio je na brodu ovde. Otvorio je restoran. I znate šta je dao ime restoranu? 10-10, 10-10, 10-10. Rekao, zašto 10-10? Kaže, ima slika Pixija i Maradone. Oba dvojica nose 10-10.
Tako da u Atlanti Srbi znate, imate restoran koji se zove 10-10, to je srpski restoran. Hvala najlepše. Vidimo se uskoro ponovo, jer ovo je i kratko vreme za vašu priču. Ajde, doćeš da ispričaš onu veliku priču, 3 sata. Ceo tvoj život. Ja hoću samo sa vama, pošto kad je više nego jedna osoba... Slušaj, gledao sam neke tvoje emisije, ovaj kaže ovo, ovaj kaže ovo... Kad počnu da se svađaju. Pa ne, meni je najgore kad počnu da pričaju o Americi, a bili su tamo 6 mjeseci, godinu dana. Ja sam proveo 60 godina u Americi, Engleskoj, Srbiji, Jugoslaviji. Srbiji, Crnoj Gori. Evo da. Evo ti, vraćam ti pasoše. Sve vaše pasoše. Nemoj, ne treba mi pasoše. Srbiji mi ne treba pasoše. Imam ličnu kartu. Čekaj. Treba će ti. Nemoj da te uhvate kao Noleta. Hvala vam najlepši. Da te uhvate i kao ćerku tvoju. Nole će se vratiti i nije svet protiv Noleta. Slavit će svet Noleta. Hoće li opet da ga slavi? Slavit će svet Noleta, pošto će on držati ove rekorde godinama. A mogu da ti kažem, ja sam bio prijatelj sa Will Chamberlainom. Will Chamberlain je imao 50 rekorda kad sam ja bio s njim prijatelj u košarci. Danas ostalo samo 2. 48 je oboreno. Rekorde su tu da budu oboreni. Tako. Vidjet ćemo ko će da obori. I Federera i nada. Vidjet ćemo koliko će godina da uzme. A ja vam garantujem, neće, uzet će 100 godina. Možda i više. Vraća se nove. Ne treba da ništa više ne uradi. On ima dosta rekorda. Hvala najlepše. Hvala.